No, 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 no. Odmaraš. Ma ja spremam se, evo vidiš, moram otići sada na jedno mjesto. Ja došao kod tebe da vidimo je li ima da ćeš nešto raditi. Pa ima ako hoćeš, počet ćemo ako Bog daš malo rezidbu. Pa dobro, s onom sam se mojom posvađao, a najgore mi je kad me otera u onu sobu di je baba pandareknula. Kako to? Onda sanjam ružne snove. Je baba umrla, misliš? A da. Tamo spavaš? Da. Kakvi su snovi, Bože, ti pomozi, majko. A ružni snovi. Sanjam kako me žene napadaju. Nije vala i baba bila neka šalerka. Šta je bilo, Bože, me oprosti, izvini, sad to Pa nešto je ostavila. Neko zlo, pa ne mogu da spavam. Pa idi u drugu sobu. A kad odem u drugu sobu, ja se vratio, a ono došao kum pa spava sa Gizelom. A ja uvatio da ga tučem, a Gizela diče, nemoj tući oca tvoje dece. Bože, ti sačuvaj, izvini sad. Oca tvojeg dece. Da. O, sve se otkriva, Bože, ti sačuvaj, Ne majko. može se odneti na onaj svet, već da se dozna na ovom. Jadan kum. Jadan Kum. sam ja. A, Bože, ti